vaše svađe, da tako kažem, ali ako možete gledaocima da objasnite zašto ste poslednjih, ja eto mislim da to jedan dan, dva, vaši odnosi su zahladneli, Saroti se spavala u pubu noćas, svi su zabrinuti prosto, eto, i želeli bi vaši fanovi da se, eto, pomirite, da... Pa eto, ako možete da nam objasnite o čemu se radi, evo, prvo bih pustila možda Vojketa da kaže, pa bih onda Saru zamolila. O sve cool. Dobro, od tebe nisam možda ni mogla da očekujem ništa više. Malo ovaj konkretni. Zašto, Vojke, zašto je Sara spavala u pubu noćas? Posmetala je galanu. A što nisi spavao ti sa njom? Pa ja sam zaspao. Zaspao si. Dobro, ja mi stvarno, izvini Jovana, moram. Mislim, da, da. Vi znate da se komentariše sve ono što vi radite. I prosto da bi se objasnili ispoštovanje prema gledalcima, stalno više pričam o poštovanju prema gledalcima i onima koji navijaju za vas, pa bih vas zamolila da ispoštujete i kolege novinare i da ne odgovarate sada ne i možda, nego da objasnite stvarno šta se to dogodilo konkretno u slučaju između vas dvoje. Vojke, izvoli. Aj, hajde malo više od toga. Šta se desilo? Čega ste se posađali, to je bilo pitanje. Ništa konkretno, ništa se nije sad nešto spektakularno desilo tu, kao da bi sad, nego jednostavno ja sam... A šta je to ništa specijalno? I ništa konkretno? Znači, ne mogu se setiti ono šta je bilo sad. Slavija, razgovarate, ona ti je napravila danas da jedeš, ti nisi jeo, spavali ste odvojeno, to se ne komunicirate, nije isto kao što je bilo, to svi primećuju. Ja slabo jedem, baš ono, skoro da ne jedem. Pa dobro, ali to slabo jelo nema veze sa tvojim odnosom sa Sarom. Eto, ako može, evo ja bih prepustila reč Sari, ako može ona da kaže šta se to Sarom desilo. Baš i bez veze da ovako izbegava to. Jer stvarno sve nas zanima, a verujte mi i vaše bližnje zanima o čemu se radi. Stvarno su svi zabrinuti i eto, želili bi da taj Božić dočekaju, verovali vi ili ne. Stižu mi takve poruke da bi eto želili da Božić dočekaju tako što ćete se vi pomiriti. Da, ovaj... ne, ja sam stvarno spavala u pubu zato što kad sam došla u sobu bilo već pola šest i dalje su ljudi pričali i onako malo glasnije i to i prosto nisam mogla da spavam, bila sam nervozna, ja došla sam u pub da spavam, on je tad već zaspao bio, tako da stvarno ništa strašno, ona spavala sam u pubu jer sam želala da spavam, a to je to. Preko dana nisam mogla da spavam iako sam ležala u baru. Ali došlo je do svađe da on je bio i prema tebi nekako bio je grub, pa ti se izvinio, a ti si rekla to nije dovoljno, ne možeš tako da mi se izviniš. Jel možeš nešto više o tome da nam kažeš? Šta se dogodilo? Sara, ajde ti nam kažeš. Šta se desilo? Pa ništa specijalno, samo mi se nekako obratio bez veze i ja, eto, obraćam pažnju na sitnice i onda mi se posle toga izvinio, ali sam mu rekla ne možeš kod mene tako izvini, pujpike ne važi. I onda, eto, ja sam i dalje bila ljuta. Šta je rekao? Šta ti je rekao? Koja je bila ta rečenica koja tebe... Ma nije ništa strašno. Stvarno, ljudi, čak ni ne mogu ja da se setim konkretno šta je to bilo. A ti ne možeš da se setiš? Ne. Ne mogu konkretno da se setim šta je bilo. Pa ništa, samo je nešto bio smoren. Ja sam ga pitala šta je, on je rekao sve okej. Umjesto da mi lepo kaže šta je, da se ja ne brinem šta je i tako dalje. I ja kažem to je stvarno glupo, ali onda posle, aj, teramo i na ti sad i dalje teramo. Tako da... Nije, ja sam malo iskulirao stvarno ako ono za sebe nešto i to nije sad kao... Nikakav skandal. Da ste naći da ne brine sve u redu. Sve okej. Da. Stvarno, sve je okej, samo nije okej vaš odnos prema gledaocima i prema novinarima. Pa što? Gledaju nas po ceo dan. Pa što? Gledaju nas po ceo dan, valjda vide šta se dešava. A što je najgore ništa se sad konkretno nije desilo da bi ja konkretno rekla to i to je problem. Pa ja bih rekla da je taj manja komunikacije, da taj manja komunikacija upravo utiče i na vaš odnos. I eto, možda ne znate da izrazite to što osjećate i što želite da kažete. Možda biste mogli na tome da poradite. Jedan od problema je što nas dvoje prosto nismo, ne znam, ja za sebe kažem isto da nisam baš tip koji voli da se svađa.
svađa pred auditu. Ja znam gde sam ja ušla, ali prosto takav sam tip, nisam otvorena. Pa pogotovo ja. Pogotovo on i onda nekako ne možemo ni baš najnormalnije ni da pričamo, ni da se posvađamo ko ljudi ovde. Jer, ne znam, nekako smo zatvoreni što se toga tiče i onda ne možemo uopšte... Kao da... Da, pa.